Sretno i veselo što te vidi. Joj, nedostajete mi ja. Još se uvijek nismo spojili, nismo na istoj lokaciji, ali evo nas, evo pozdravlja nas ekipa, pišite nam, ovo je naš drugi live. Ali opet uvijek nešto novo, ovaj put smo neku aplikaciju izabrali, neku novu, ne znamo, nadamo se da nas čujete, vidite, molim vas pišite nam, je li sve ok? I probat ćemo pozvati neke naše super knjigoljupce. Ali prvo da ja vidim kako je stanje u Zagrebu, kako je vrijeme, je li vam falim, šta se događa? Kišno je i tmurno, Vanja, moraš doći donijeti ono dalmatinsko sunce, molim te. Može, može. Evo, ja imam mini gizma ovdje, da, to je kao da sliku, ono kad nosiš sliku, nečiju, tako ja nosim evo gizma da malo proputuje već kad ne može. U ovaj pravom obliku, da ovako proputuje sa mnom malo, ovaj, da vidi more, sunce i tako to. Eto, ništa. Vidim još malo sretan. Još malo je to mene. Nego ovako, mi smo se dogovorili u 6, naravno malo kasnimo, ali eto, ajde, s vremenom ćemo se uštositi. Mi smo se dogovorili da ćemo ovaj nešto imati danas, je li? Pa da, da. Šta ti Jasmina kaže, šta ćemo mi? Pa ja sam čula da će se neke nagrade dijeliti. Je li to istina? To mi je nešto gizmo šapnuo danas, ali evo, nemam pojma, je li je? Da, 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 mi ćemo dijeliti nagrade, međutim, nama su se javili neki iz Makedonije, Srbije i tako, iz Bosne isto tako. Tako da smo mi odlučili, pošto tu da mi ne bi izvlačili između troje, mi smo odlučili, znam da je gizmo trebao izabrati kao na neka najljepša kamenja, neko ko se najviše potrudio, je li tako gizmo? Vidi kako se on nešto načulio da čuje, je li tako? On sve pogledao da se mu svi radovi sviđaju i da je morao izabrati da ne zna kako bi izabrao. E, pa zato ja predlažem da svi oni koji su se potrudili, a oni koji su napravili su naravno i potrudili, da oni svi dobiju nagrade. Šta kažete? A? Eto, gizmo potvrđuje. Šta kažete? Ja vidim vama, neko se raduje da će dobiti šalicu. E, znači, možete izabrati, znate koji imamo. Imamo Luku, imamo Gizma, imamo Elu i imamo Superbook, odnosno super knjiga Trio, znači da su svi na njoj, ako tu želite. To ćete nam kasnije reći, znači vi znate koji ste, ali ja bi isto tako da mi nekako pozovemo te naše super knjigoljupce, da vidimo gdje su, kako su, kako im je bilo od ovih naših osobina 10, jesu li koju zapamtili, koja im je teška, koja im je laka. Šta kažete, a? Naravno. Evo. Jasmina, šta kaže, kako si ti, šta je tebi najteža bila osobina? Aj mi reci. Meni? Da, najteža osobina u životu, ustrajnost. Ustrajnost, da. To moram najviše vježbati. Da, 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 vidiš, to ima to svoje, da, da, trebamo biti strpljivi i ustrajni i onda ćemo doći do cilja. I zato
ja bi da mi pozovemo, znači, naše super knjigoljubce koji uče puno ustrajnosti od svoje tetke koja trči trke i ja ne znam da li su oni s druge strane, ali vidjet ćemo. Ja sam da mi pozovemo Bosnu i ovo smo nazvali kao supervizija. Znate kako ono prije bilo? Oni malo stariji će se sjećati kad ono zove se London, zove se Madrid, zove se Beč i onda oni kažu London calling i onda oni kažu Zagreb ovdje, Sarajevo ovdje i tako dalje. E tako ćemo mi danas napraviti našu malu mini superviziju. Pa ćemo čuti malo super knjigoljubce iz Makedonije, iz Srbije, iz Bosne, ja mislim. Ali evo, vidjet ćemo hoće li nam se javiti i što će nam reći. A, šta kažeš? Odlično. Evo, Gino se veseli. Ne može putovat, ali ovo mu je ko da putuje diljem bivše Jugoslavije. Da. Ok, ajde onda ćemo početi, ja mislim da bi trebali početi sa Bosnom. Šta vi kažete? Malo sam ja pristrana, ali šta da radim? A? Odlično, može. Ajde, pozivamo, zovemo da vidimo hoće li nam se javiti. Ja, alo, čujemo li se? Prka u bateriji. Baterija. Evo, tu je. Ajde, Dino, tu je, dođi. Evo nas, čao. Dok. Čao, Dino. Kako je u jajcu? Čao, Dino. Čao. Čao, Ela. Samo malo kiše, ali inače je vruće. Tvarno. A, evo, Gizmo vas mali pozdravlja. Maše, a jedan veliki tamo. Ajde, Gizmo, pozdravi. Ćao. E, znači, imamo pitanja. Kako vam je bilo u ovoj izolaciji? Pa, ja sam učila jako puno, pošto imamo nastavu i online nastavu i... Dobro. Pa izlaziš van i družiš se. Ispred kuće samo. Aha, da, vi niste smjeli nigdje, jao. Ja. A ti, Dino, kako je tebi bilo? Igrao sam košarke. Ispred kuće. Ma bravo, a recite vi meni, je li vam super knjiga išta pomogla u toj izolaciji? Da, o, puno. Stvarno? Svako veče, šta? Kino. Wow. Ej, a koja vam je najdraža epizoda? Da, meni je David i Golijad. Zašto? Zato što je David bio hrabar. Bio je hrabar. On se malo srami. Aha, a tebi, Jela, koja je najdraža? Meni je bio Josip, kako je oprostio. Wow. A reci mi, je li onda tebi to jedna možda osobina od super knjigoljubaca koja ti je draga? Da. Koja? Opraštanje ili neka druga? Opraštanje. Wow, to je super, to je jako teško za naučiti. To učimo cijeli život. Je li tako, Gizmo? A koja je najdraža osobina? Koga pitaš, Dinu ili tetku? Tetku. Mene? Ovo nismo čitali. Najteža mi je ova Elina. A draga mi je ustrajnost isto, kao Jasmin. A je li Dino ima neku? Da. Koju? Hrabrost. Pogledaj tamo Gizma. Hrabrost. Je li ovako bio David? Hrabar. Da. Bravo. Evo ovako, pošto ste vi kviz napravili, niste skroz točno, moram reći. Bilo je malo pogrešaka. Na primjer, koji je najvjerniji sluga od Estere, kralja Estere. Ali svejedno, Gizmo je, jel tako Gizmo? Šta, ajde da ja ne pričam, šta si Gizmo odlučio?
Gizmo je odlučio da će dobiti nagradu koju izaberu i Ela i Dino, jer im se jako sviđaju što su... On, Gizmo kaže da misli da je Dino jako hrabar dječak, a Ela, a sviđa mu se kod Ele što voli praštanje. Wow, i zato što su napravili kviz, jel tako? Pa naravno. Napravili kviz i dobit će nagradu. Zato što su se potrudili. Hvala, Gizmo. Javit ćete nam se koju želite šalicu i direktno će doći poštom samo za vas. Pisat će Ela, pisat će Dino i doći će šalica. Može? E, mi, nama se najviše sviđa što je Gizmo crveni. Zamislite, molim vas, ali ima male glavoga. Ima male glavoga. Ništa, pozdrav Bosni. Dobar dan, Novi Sad. I dobar dan. Ćao. Ćao. Koga smo dobili? Mihajlo i Daniela. Bye. Gizmo maše Mihajlu. Vidi, vidi kako ti maše. Evo i ovaj mali ti maše. Ćao, Mihajlo. Kako si? Jesi dobro? Da. Reci ti nama kako je bilo u ovoj izolaciji tebi. Dobro. Dobro. Nisi išao u školu? Ne idem ja u školu. A ti si u vrtiću još uvijek. Ali nisi mogao ići. Ali nisi mogao ići, jel tako? Bio si kući. A reci ti nama, je li ti pomogla super knjiga? Da. Daj, nemoj nam reći, pa kako? Pokaži da se. Pokaži nam, ajde pokaži. Wow, ti i boja, vidi Golijata kako je strašan. Aj, eno, evo vidi, Gizmu se sviđa, vidi tamo kako ti maše. Ma bravo. Gizmo je oduševljen. Wow, bravo Mihajlo. Pa ja vidim da si ti bio baš zauzet. A reci ti nama, jesi pogledao sve epizode? Nisam baš sve. A one koje si pogledao, koja se najviše sviđa? Koju si zapamtio? Davida i Golijata. Wow, vidim ja da je to popularna epizoda. A i Gideona sam zapamtio. Koga? Gideona. Gideona i Gideon je isto, to isto je, on se isto borio. Vidim ja da je to dosta ovako popularna tema. A reci ti nama, jesi li pratio ove osobine koje svaki super knjigoljubac treba imati? Da. Da, ovo što je praštanje, ustrajnost, onda ono suradnja u smislu da moramo raditi zajedno, da ne možemo sami. Ima li neka koja je tebi draga ili teška ili nešto? Hrabrost. Poslušnost. Jesi li gledao onu epizodu kada je Luka išao kampirat? Da. I ono kada je skrenuo, kad nije htio slijediti pravila. Da, da, jer je rekao pravila su bez veze. Ona su samo da se krše. Jesi vidio? I onda šta se dogodilo? Onda su se izgubili i nisu znali put kući i našli se tamo u onoj pećini i onda je on rekao možda i pravila nisu samo da se krše. Dobro je nekad biti poslušan. Jel tako? Da. Šta si rekla, Jasmina? Dobro je, ali teško. Teško je biti poslušan kad mama i tata nešto kažu. Pa teško je biti poslušan. Jeste. Da, da.
Mihajlo. Ja te bio ne valjao. Da, on sigurno nije bio poslušan. Ali vidi Mihajlo, nama je drago da se ti nama javio, da voliš super knjigu. Gizmo uvijek voli gledat kako ti tamo bojaš, sve mu se to, evo vidiš kako maše tamo. Sve mu se to jako sviđa. Mi se kad nadam... Kad se bio i blesala. Šta? Blesalac. A jo, pa je, on ne voli putovati. On ne voli putovati i onda on je, on nako je mrgudan. Kaže, ma neću putovati, neću. I onda opet ode. I opet mu je lijepo. I svašta nauči. I on im je jako koristan. Jesi vidio kako wow, on... Giz. Ali Mihajlo, slušaj me, ti ćeš dobiti poklon, dobit ćeš šalicu, super knjigu, onu za piti čaj, piti... Koju god želiš, to ćeš nam napisati, pa ćemo mi tebi poslati u Novi Sad, a mi se nadamo da ćemo uskoro i doći u Novi Sad. Ti onda možeš sliv, vidi kako se Gizmo rade. Onda ćeš se pleće od radosti. Onda ćeš morati slikati s njim, jel može? Da! Može. Je. Hvala ti što si nam ispunio one kviz, jako dobri odgovori i to sve. A i zato za sav trud i to sve bojanje, sve to je trud, mi Gizmo, najviše Gizmo. Gizmo je rekao, ja moram pokloniti Mihajlu šalicu. Moram, zato što on se toliko potrudio. Eto ga. Hvala. Gizmo, hoćeš reći nešto Gizmo? Pa kaži mu nešto. Evo, ili ga možeš samo pozdraviti, šta god želiš. Kaži, jedva čekam da te vidim. Jedan čeka da te vidim. Eto ga, bravo. Evo nešto šapče Gizmo. Gizmo mi šapnuo da jedva čeka Mihajlo da on i tebe vidi. Wow, eto ga, bravo, eto ništa, veliki pozdrav. Ajde, čao, vidimo. Ćao, Gizmo. Ćao, drugari. Vidjet ćemo i šaljemo šalicu. Odmah. Važi, hvala. Ćao. Ćao. E, šta kažete ekipa, a? Kako su ovi naši super knjigoljupci odlični? Odlični su, ne znaš ko je bolji od njih, predobro. Znači, bili smo u Bosni, bili smo u Srbiji i ja mislim da je sada red na Makedoniju. Hoćemo tamo ići? Da! Šta kaže Gizmo? Jedva čeka. Da vidimo ko čeka u Makedoniji. Da vidimo. Ćao, Makedonija. Na kameru. Maši na Gizmu. Kaži čao. Ćao, Gizmo. Ćao, Nikola. On se sada probudio, ali do kraja mislim da ću mašti na Gizmu. Ćao, znači, to je naš super knjigoljubac. To je Nikola, jeste. Dobro, Nikola. Dobro jutro, Nikola. I kako je vama bilo u ovoj izolaciji koroni u Makedoniji? Jeste imali puno mjera? Joj, nije bilo lako i još nije lako. Jer on je, još nije 2 godine, ali bit će uskoro i tako malo samo kod kući, moraš puno obaveza dati njega. Da, puno vremena. A je li voli super knjigu? Jer vidimo da nam se javljate i vidimo da radite i vidimo da se baš vidi kako on to sve na tome. Super. Je li voli gledati? Voli gledati, ne do kraja i ne uvijek, jer još nije istrajan u to. Da, eto ga, osobina. Ajde, osobina. Još, ali trudimo se uvijek da odradimo. Evo, ovo smo odradili i ovo. Da. A, super. Da, vidimo. Javam se.
Da, i unutra smo to uradili na makedonskoj, da nas Bog voli toliko, kako što i oprašta otac na svoj izgubljeni sin. Odradili smo i ova knjigica tu sa 10 zapovjedi. Aj, odlično! Vidi što Gizmo maše tamo. Jo, super je zadovoljan. Hvala vam puno na ideje. Tako da radimo ono što možemo s njega. Da puno pričamo, objasnemo i tako. Baš ste nam inspiracija. E, odlično, odlično. A recite mi, je li koristite super knjigu na makedonskom? Pa ne možemo pronaći, jer kad je bilo, to je bila na ta nacionalna televizija TV. I sad oni koriste ta prava. Ne možemo naći na... I to nam je također problem, jer volimo i nešto što je na naš jezik. Ali nadamo se da će Gizmo doći tu. Gizmo planira, Gizmo definitivno planira, jedno, vidi, kao već se pakira tamo. On planira... Da, ali vidi, mi ćemo se pobrniti da makedonski dođe isto tako na YouTube, tako da vi možete imati i na svome jeziku i da Nikola i ostali super knjigoljupci mogu to gledati. Može? Super, može. A definitivno Nikola će dobiti poklon i ne samo šalicu, nego i majicu. Zašto? Zato što je Nikola prvi ispunio, s malom pomoći naravno, ali nema veze, to je obiteljski projekt, prvi ispunio kviz. I zato on dobija i majicu i šalicu, ide ravno u Makedoniju. Hvala! Ćao Nikola, gledajte nas i dalje, uskoro definitivno ćemo napraviti da bude i na makedonskom, na YouTube-u, da možete gledati i koristiti za druge, i za drugu djecu, i za druge super knjigoljubce. Voljeli bih to, naravno. Da. Čekamo na... Da, i uskoro se vidimo. Uskoro se vidimo, čao, čao. Čao Nikola. Čao teta Vanja, čao. Čao. E, ekipa, šta kažete? Znači, u Makedoniji, u Srbiji, u Bosni, ha? A Hrvatska, Vanja? Pa ne znam. Pa nismo baš mislili na Hrvatsku. Pa, pa ne. Gizmo me skoro srušio. Kažu, pa veli, mi smo Hrvatska. Pa da, eto, Gizmo je u Hrvatskoj, pa neko nešto kaže. Brate, mili, reci Gizmo. Koja je tebi najdraža epizoda? Gizmo veli kak nismo u Hrvatski, a evo, Hrvatska smo mi, jel taj Gizmo? Pa dobro, neka kaže on, koja je njemu najdraža epizoda? Koja? Estera. Estera! Molim te, kako Estera? Zašto Estera? Pa zašto Gizmo Estera? Zato jer je Estera bila hrabra. A opet se vraća, naravno, Estera je bila jako hrabra. Na početku nije bila hrabra, ali onda kasnije i nekad nam hrabrost treba malo vremena. Jel tako? Ono, kad se nešto dogodi, malo se prestrašimo, ali onda nekako smognemo hrabrost i Bog nam pomogne i onda idemo naprijed. Tako, kaže Gizmo da je hrabrost unatoč strahu učiniti nešto što smatraš da je ispravno. O, što je Gizmo pametan, to je on iz nekog svog kompjutera izvukao. Sigurno. A, sigurno, znaš da on je istipko nešto kod sebe. Ma on je hodajući kompjuter. Da. E, a nek nam još kaže i onda moramo ići, nek mi kaže koja mu je najteža osobina. Da čujem. To što ne može putovati sa super knjigom. Pa ja mislim da on ne voli putovati sa super knjigom. Magizmo, ti si sve pomiješao. Gizmo se zapravo voli šalit. A to je. Njemu stvari, zašto on voli Esteru? Zato što Estera bila hrabra, a on je si vidjela kako se preplaši onog štapa. U onoj epizodi prvi Božić. Mislio da je zmija. Kako je u zrak pola metra skočio? Evo, sramite. Skriva se sada.
Eno vid, eno vid, vid, vid. Hrabrost, Gizmo, hrabrost. Ej, Gizmo, ja vidim da se ti već umorio i ti trebaš ići tamo i ponoviti ovih 10 osobina. Između ostalog najviše hrabrost, jer još malo pa putujemo. Putujemo opet sa super knjigom. Znači, pokloni idu Nikoli u Makedoniju, Dini i Eli u Jajce, Mihajlu u Novi Sad i imamo još nekoga, mislim da je to Mateo, jeste Mateo u Novom Sadu, njih još nismo vidjeli, ali drugi put, ali će dobiti poklon. Eto ga, ja mislim da je to to, jel ima još Gizmo neku završnu riječ? Šta imaš Gizmo? Gizmo želi pozdraviti sve super knjigoljupce. Dobro. Poručujem da jedva čeka da se svi zajedno vide i zaplešu. Može, može, vidimo se onda ekipa. Pišite nam, mi smo na YouTube-u, na Facebooku, na Instagramu, smo svugdje smo. Pišite nam, bojajte, pjevajte s nama, šta god. Volimo vas sve, jel' tako, Gizmo? Ja se vidim, molim te, budi tamo na poslu kad ja dođem. Jesi čuo, Gizmo? Pa, pa, ekipa! Bye, bye, pa, pa!